Uveče pred spavanje razgovaraju Sosa i Lala. I kaže Lala Sosi: "Ta Sosa, znaš, kriza je. A što ti ne bi naučila da kuvaš malo, pa da otpustimo ono našu kuvaricu i da uštedimo koji dinar?" "Jao, Lalo, pa znaš, baš si me dobro podsjetio. Mogu biti naučiti malo bolje da me voleš, pa da otpustimo i baštovana."